Posle jučerašnje teorije nastavljamo s praksom. Trening bezbedne vožnje. Ukoliko bi se desilo da motor krene da pada, nema zadržavanja alkohola, ga neće zadržati. Znači, što šire izbaciš nogu. Znači, kad je okrenut volan ovako, skroz, na ovu stranu, priđete ne iz kičme, nego iz kolena, lagano. Priđeš i podigneš motor, koliko god je teže. Jeste balans motora, ovo služi ovdje se drži ovak motor u balansu. On je dao pogon i ispravio motor. Znači, pogled je... Samo da neko! A sad malo mi. Nas dva brata. Sad ćemo pokažemo vidjeti kako se vozi. Eto. E, sad ćeš pogled ti da vidi. Pogled u daljinu. Pogled, samo pogled. U daljinu pa da se vidim. Govorim. Desna noga ti ne stoji dobro na fudasteru. Ting, ting, ting. Svi čunjevi su moji. Probamo kako kočimo. Paki! Bravo.
Ko? Ti. A ti? 45. Dobar je deda. 42 i preživio. Oh no.